Evo, danas sam raspakovao Xiaomi aparat za espresso kafu i moram da kažem da me prijatno iznenadio. Na prvi pogled izgleda moderno i kompaktno, ali ono što me posebno oduševilo jeste da radi sa pritiskom od 20 bara. To je ozbiljna snaga i odmah se vidi na ukusu. Samo par minuta i kafa je gotova, bogata, mirisna i baš onako prava espresso. Iskreno, nisam očekivao ovakav kvalitet za kućni aparat i zato mogu da kažem da je ovo jedno baš lepo iznenađenje.